Sam naziv ovog okupljanja Radost Evrope govori sve. Naš grad, naša zemlja će da bude centar radosti, smeha, dečijeg osmeha, dečijeg druženja. Po 54. put ugostit ćemo decu iz velikog broja zemalja. Imaće priliku da se druže sa decom iz Srbije, koje su radosna gostoprimljiva, koje žele da se druže. Imaće priliku da upoznaju našu kulturu, običaje, jezik, radost života, radost dečijih osmeha, ali da i naučimo takođe o kulturama drugih zemalja. Pošto sam mogla da vidim, a to će sigurno moji sagovornici posle da govore, raspored i program je pun i zaista ćemo uživati. Hvala vam na tome. Od karnevala, različitih likovnih radionica, muzičkih manifestacija, ekoloških, sportskih, zaista ste obuhvatili gotovo sve. I hvala vam na tome da se i pokaže da je naš Beograd i naša Srbija je upravo locirana tu odmah ispod zvezda.